Mi smo u Skupštini grada Pirota, Vidojko Panajotović je uvek interesantan sagovornik više tema, tako ćemo i ovog jutra i o poljoprivredi i onoj proceni šteta posle januarskih poplava, naravno i o infrastrukturi. Vidojko Panajotović, pomoćnik gradonačelnika, najpre hvala što govorite za našu televiziju. Hvala i vama što ste me pozvali. Pozdravljam sve vaše gledalce i želim im prijatan dan. Da krenemo od najpre, to je neki dogovor od te poslednje sednice Skupštine, plan za poljoprivredu usvojen za ovu godinu, da pođemo od toga. Tačno je, mi smo pre toga poslali zahtev Ministarstvu poljoprivrede za saglasnost na plan, dobili smo saglasnost, posle toga je prošlog petka Skupština to usvojila, program je skoro isti, imamo jednu novinu, samo planirali smo oko 3 miliona za ruralni razvoj, turizma. Znači, sami ste svedoci da smo prošle godine imali najezdu naših iz Srbije, naših građana koji su zbog korone nisu mogli da idu negde van Srbije i onda je stvarno velika potražnja bila za smeštenim kapacitetima. Mi smo procenili da pokušamo ovaj pionirski posao, da probamo prvo sa 3 miliona koje smo planirali za ovu godinu. Ako vidimo da ima većih interesovanja, onda ćemo verovatno to ide povećamo. I mislim da je sve ostalo isto. Za osiguranje poljoprivrednih proizvoda je 4,5 miliona kao što je bilo do sada. Ja apelujem ponovo na naše građane da svoje uslove osiguraju, jer to je jedini spas. Jer vidite sami da se vreme promenilo, klima se promenila, odjednom padne ogromna količina vode ili grada i uništi ono što su cele godine radili. Jedini način da se to zaštiti je da se osigura. Mi u budžetu drugi novac nemamo, jer onima dođu kod nas i pitaju da li možemo mi da pomognemo ili ovo, međutim, po zakonu mi to ne možemo da radimo. Koliko je ukupna svota za poljoprivredu? 56 miliona. 56 miliona. Kažete sami, nepogode, vraćamo se u taj januar, ja ovdje imam podatak, više od 200 domaćinstava prijavilo je štetu, vi ste koordinator, komisija je odradila svoj posao. Jeste, mi smo 195 tačnije su se prijavili, naše komisije, imamo tri komisije koje su i sada su na terenu, koje vrše procenu štete, pišu zapisnik i te zapisnike šaljemo na Kancelariji za javno ulaganje u Beogradu. Bićemo, evo, danas verovatno ćemo imati sastanak ponovo, da imamo dok smo stigli i očekujemo da tamo sledeće nedelje bude sve završeno. Znači, što se nas tiče, mi ćemo svoj deo posla završiti, prosledit ćemo Kancelariju za javno ulaganje i onda od njih onda očekujemo da usvojete naše predloge ili ne usvoje, verovatno će doći da pogledaju i da normalno te ljudi koji su pretrpeli štete budu namireni. Mi imamo neke naše sredstva iz budžeta, to oko 1.500.000-1.600.000, pokušat ćemo i da to podelimo na najbolji način što možemo da radimo, da ne dupliramo sredstva ako dobiju već iz Republike, ne mora dobiju od nas, tamo ko ne dobiju dozgoda, dobiju od nas nešto minimalno, ono što možemo, normalno što je budžet. I zavisi od broja tih ljudi koji su pretrpeli štetu, ali mislim da će biti sve u redu. Komisija je dobra, stručna, to su ljudi koji su sudski veštaci, koji vrše procenu odlično i mislim da ćemo to mi završiti na vreme. Vi ste sami rekli, i ranije smo ponavljali, grad Pirot nije osiguravajuća kuća, neće biti naknade štete, ali eto, želite zaista da pomognete, uključene i neke nevladine organizacije, davale su i ranije pomoć, one sušilice, bit će tu i nekog materijala, ali ne onako naknade štete kako neki misle. Ja sam ono malo pre sam rekao da ne bih ponavljao. Najsigurnije je kada poljoprivredni pravi bude osigurani. Preko naše osiguravajuće kuće, bilo koja kuća osiguravajuće, mi dajemo, znači 40% mi dajemo osiguranje, 40% daje Republika, znači samo 20%. To je vrednost za jedan hektar pšenice, na primjer, to je jedna kutija cigareta. Međutim, mi imamo tu lošu naviku da ne osiguramo svoje proizvode, misleći neće biti ove godine, ajde sledeće godine, međutim, kad se najmanje nadamo da se desi ono što ne treba se desiti. Neko ste ko je uvek upućen stalno na terenu, kakva je situacija sa infrastrukturom, svedoci smo u Babušnici, vanredna situacija sela zavejana, šta kažu vaše informacije, imali u našem ovde na teritoriji grada Pirota problema? Sada trenutno nema problema, svi putevi su očišćeni, ja sam zahvalan radnicima iz komunalca koji rade svoj posao profesionalno i oni su ovih par dana, a moram da kažemo da je sneg bio ogroman. Evo u Mirkovci, juče mi je rekao šef
iz komunalca da je bio s njegovim među 70 i 70 cm, da su jedva probili, ali su uspeli da probiju. Juče su išli prema srednjem visoku, jer su prekjuče su išli, pa su ta količina snega pala toliko da su morali ponovo da put je bio neprohodan i to su uradili. Imam informacije da je na Planarskom domu oko 40 cm snega gore. Ne znam, moguće da danas odem da pogledam ponovo, jer prošli put kad je bio pao sneg imali smo stvarno problem. Kamion prođe u jednom smeru i ne vraća se više nego ide na Dimitar pa se vraća vamo i onda, a to je 2,5 metara najranije koji drži i to je tesan put i ako je veliki sneg ljudi ne mogu se razminu kolima. Ne daj Bože vas sretne kamion, onda imate strašan problem. I da vidimo i to, i alarmirat ćemo i Puteve Srbije i ovi što rade ovde i policiju normalno da vidimo da to da radimo kako treba. Ja sam uvek da svaki radi svoj posao i kad svaki radi svoj posao onako kako treba, zašto je plaćen, sve će funkcionisati kako treba. Tako je. Uvek ste bili spona sa resornim ministarstvima. Zvali su ljudi iz Blata, evo ja ovdje imam zapisnik, problem sa kanalom, voda se sliva u dvorišta, podrume zbog radova na onoj deonici kod Sadikovog bunara. Imate li tu informacije kakve... Pa imam informacije, ja sam to čuo juče. Ljudi normalno imaju problem, zato se žale, zato pričaju. Verovatno je došlo do nekih... Meni je drago što je put napravljen. Prvo, ljudi su tražili mnogo godina taj put da se napravi, put je napravljen, put je u odličnom stanju. E sad kako je napravljen, da li ima kanala, nema kanala, nije to moje. To je državni put M9 koji ide prema Leskovcu. Danas će, verovatno, kako ima informacije, doći ljudi iz vodoprivrede iz Niša da pogledaju i to i na druga mesta ovde gde imamo problem kod Sopotske petle i kod Sukova tamo, da je ovaj kanal Rogoza, da imamo šta možemo da uradimo, jer normalno građani se prvo nama žale, iako to nije naša ingerencija sad u ovom slučaju, ali ljudi ne znaju kome se žale se opštini, što je i normalno. A na nama je, zato smo postavljeni ovde i zabrani, da pomažemo ljudima. Koliko pomažemo ljudima, što je naš posao dobro odrađen, svi će osetiti, znači i kad bude glasanje, normalno glasanje za nas ponovno. Zato smo i ovde, da pomažemo narodu. Da zaključimo, očekujete stručne ljude da dođu da vide u čemu? Apsolutno, jer ja nisam građevinski inženjer, nisam ni radio te puteve moje da obezbedim pare i sredstva da to neko radi. A kako će da radi, šta će da radi, kome će da plati, to nije moj problem, nikad se time nisam bavio. I za kraj ta Sopotska petlja, važno čvorište, eto, reagovali... Grad Pirot je reagovao na vreme, ona greška u startu je ispravljena na zadovoljstvo, verujem svih. Ja sam prezadovoljan time, iskreno da vam kažem, ja sam reagovao taj koji je pisao žalbu na trasu autoputa Dimitra Niš. Na moju sreću i sreću svih meštana koji žive u tom kraju, prihvaćena je to i vlada je prihvatila, i koridorice je prihvatila, i Svetska banka je prihvatila, ali ne znam što nije otvorena sad. Evo, 3 mjeseca već kako je napravljena, ne znam, pokušao sam da saznam. Čak sam i sa gradonačelnikom razgovarao, kaže on čovjek nije, morat ćemo da zovemo Puteve Srbije, da imamo čemu se radi. Evo 3. mjesec kako je napravljeno, stavljeno tamo i nije u funkciji, ne znam zbog čega. To, verovatno, znaju nadležni. Eto, Vanja Vidojko Panajotović, uvek otvoren za saradnju. Dobro je, ljudi treba da zovu, da se javljaju, da se informišu za te probleme. Kada su informacije pravovremene, rešenje će se i naći. Toliko za ovo uključenje iz ovde svečane sale, odnosno iz velike sale Skupštine grada.